Vučić, 87. minut. Luković u prostor ka Gigiću. Napad koji obećava Javor Matisa. Uključuje se tu i Đurić, pas upravo ka njemu. Đurić, sjajna lopta, gol je! 3-3 u Humskoj, 88. minut. Strelac je, ako se ne varam, Luka Gojković. Kakav šok u Humskoj. Toliko promašaja, toliko propuštenih zicera. I onda surova kazna Javor Matisa, dva gola od 3-1 do 3-3. 71. Petar Gigić, 88. Luka Gojković i pre tog gola Gigića, rekao sam, pogodio se izmenama. Mladen Dodić sa Gojkovićem i Lukovićem doneli su nešto novo, pre svega Gojković. Nije stigao tamo Jović. Tri u Humskoj. Nikada Javor Matis nije protiv Partizana.